Vlasnik Hype televizije Saša Mirković juče doneo odluku koju je odmah obavestio javnost putem svog Instagrama. Kako je rekao, nije od voditelja TV lica, ove televizije više neće smeti da koriste profil na TikToku i putem live mečeva prosi novac, budući da u takav način zarađiva nije u skladu sa politikom njegove firme, u kojoj, kako naglašava, svi zaposleni dobro zarađuju. Odmah nakon Mirkovićeve objave oglasila se Dalila Dragojević, koja je upravo na ovaj način na nedeljnom nivou nedavno uzimala i do 15.000 evra. Dalila je saopštila da je dala otkaz na ovoj televiziji, ali da njena odluka nema veze sa odlukom vlasnika TikToka. S druge strane, fanovi bivših zadrugara koji su se oprobali kao voditelj na televiziji Hype odmah su se zapitali šta će biti sa Anđelom Đuričić, budući da i ona redovno snima za TikTok. Đuričićeva je poručila da će ispoštovati zahtev svog poslodavca, te je istakla da je obrisala nalog na ovoj mreži, iako, kako kaže, pravilo važi od 1. septembra. Ono što posebno zaparalo uši onima koji su slušali Anđelino obraćanje jeste moment kada je rekla da je Dalila dobila otkaz, iako Dragojevića tvrdi da ga je sama dala i da je to bila njena odluka, koja nema veze sa pravilom za TikTok. Sve što ja znam jeste da je Dalila dobila otkaz. Znate da je danas naš direktor objavio vezano za TikTok da ljudi koji giftuju i koji rade te mečeve neće moći od 1. septembra više da se bave time jer nije u skladu sa firmom. Tako da je to to. Ona je posle toga dobila otkaz, očigledno je izabrala TikTok, a ne svoj posao. I okej, ja nemam ništa sa tim i mene to ne zanima. To je sve što znam i ne bih više pričala na tu temu. Ne bih da se mešam u njihove radne odnose. To nije moja stvar, poručila je Anđela, iako je zapravo rekla baš sve.